Još jedna generacija osmaka uspešno je završila svoje osnovno školsko obrazovanje u školi Petar Leković i ponosno prošetala požeškim ulicama. Kažu, bilo je tu svega i lepih i manje lepih trenutaka, nekada lako, na momente teško, ali sa lepim uspomenama, gotovo jednoglasni da će im drugari ipak najviše nedostajati, doterani i uzbuđeni bili su spremni za još jedno druženje, poslednje u ovakvom sastavu. Veoma se osjećam uzbuđeno, u neku ruku mi je i drago što sam napokon završila osnovnu školu, jer je to korak više ka svetu odraslih. Nedostajeći mi neki ljudi, pojedini nastavnici, ali svakako posle ovoga slede nove veće pobede i drago mi je da je ovo tako lepo jedno veće gdje smo se svi ponovo okupili. Ja sam s jedne strane srećna, malo nisam, ali mislim, proći će to sve. Lepo se osjećam, ovo je izvrstan lep dan i sad ću finalno pročitati malo do kluba, s podružima se pozdravimo i to je to. Danas završavamo evo, i šetamo centrom, prelepi osjećaj, svi su lepi, skockali se sve. Nadam se da će biti prelepo večeras. Dan mi je važan zadnje 4 godine, pošto ja mnogo volim ovako da se obučem i sve to. Srećala sam zato što se sve završilo i završavam osnovnu školu, a tužna zato što neću više vidjeti drugare. Biće nam vjerojatno emotivno još kasnije. Ali u osnovu smo i srećni jer idemo dalje i moramo nalazimo novo društvo i sve. Bilo loših momenata i lepih, ali biće mi žao što odlazimo svojih drugara i pre svega odrazne. Biće nam sad teško, možda ćemo i plakati i tako nešto. Bila sam tužna pre mature zbog toga što se rastajemo, ali sada mi malo trema uhvatila ovako kad smo svi ovde. U svakom slučaju mnogo je lepo i važan je dan. Nedostajeće nam sve, društvo, prijatelji, nastavnici. I ovaj dan je lep, ali nekim delom i tužan. Moje mišljenje će se mi provesti predivno večeras. Ovako sve kad nas vidimo, idemo ka novom cilju, smo se lepo sređeni, rastajemo se, bar lepo i emotivno. Podjednako emotivan dan bio je za njihove odeljenske starešine koji su ih pratili na dugom putu od 4 godine, podržavali ih, delili sa njima kako školske, tako i van školske teme i probleme, starešine koje im sada žele srećan put u nove izazove i pobede. Baš sam imala privilegiju, bila sam odeljenski starešina 8.1, imali smo vrlo uspešnu generaciju, bilo je tu mnogo takmičara, mnogo odličnih đaka, pogledajte ih, svi su vrlo lepi, kulturni, fini, dobri sportisti, zaista su bili svestrani i ja sam sasvim sigurna da ih očekuje stvarno uspešna budućnost. Moj prvi utisak, evo sad sam pričao sa njima, baš ja sam ih jedva prepoznao. Kad se ovako lepo srede, kad se obuku ove svečana odela, nisu u učionici, odnosno u sali, i jednostavno lep, jedan svečani trenutak koji će siguran sam pamtiti celog života. I treba da se provesele, da se raduju, da ne upotrebljavam neke fraze sad šta ih sve čeka u životu, šta su prošli, ali zaista zajedno smo prošli dosta lepih i nekih manje lepih trenutaka i siguran sam da će im ovo iskustvo koje su stekli u osnovnoj školi značiti za budući život i za školovanje i za neke stvari koje su im bitne zaista u životu. Da budu srećni, da rade ono što vole i jednostavno da svi oni koji su oko njih budu srećni zajedno sa njima. To je jedina želja zaista posle ovih godina, kažem, teški koji smo prošli zajedno, najbitnije budu zdravi i srećni. U ovoj svečanoj šetnji osmacima su se pridružili drugi nastavnici sa kojima su također zajednički delili uspehe kako pojedinačne tako i generacijske koji su ih bodrili, pomagali im da budu najbolji i ponosili se njihovim rezultatima, a najnoviji rezultati, barem kada je u pitanju završni ispit iz matematike, samo su dodatno potvrdili njihov kvalitet. Stvarno su bili sjajni. Ja se ponosim više njima nego ne smatram da je to moj rezultat, lično moj, nego prvenstveno njihov. Ovakav rezultat mislim da do sada nisam imala. Prosek na završnom 14.5 je stvarno sjajan. Samo i sebi dajem zadatak da naredne generacije budu takve, ali teško, želim im, ali teško. Osnovna škola Petar Leković uspešno ispraća još jednu generaciju svojih osmaka, generaciju koja je zasigurno ostavila neki svoj pečat i u nimalo jednostavnim uslovima uspela da školu mnogo puta učini ponosnom i sigurno je da će u budućnosti to isto nastaviti da čini. 133 osmaka, kao što kažete, prelepi, doterani, prava deca, pravi osmaci, oni su na kraju osnovnoškolskog obrazovanja. Ja u ime moga kolektiva, mojih kolega i koleginica, želim da im
od sveg srca poželimo puno uspjeha u budućem školovanju, da budu tako dobri kao što su bili ovdje i nema brige za njih. Od njih 133, 13 je Vukovaca, pregršt nekih sjajnih uspjeha na takmičenjima i opštinskim i okružnim i republičkim, i baš smo nekako prezadovoljni. Ova godina je stvarno bila sjajna, možda ste mogli to i da propratite u ranijem periodu, tako da ne sumnjam da će se snaći bilo koju srednju školu da upiše. Oni su polagali pre neki dan završni ispit, sad im ostaje lista želje, upis u srednje škole željene, i da im poželimo srećan put odavde. Veliki broj Požežana, kako onih najbližih koji su došli da podrže svoje male maturante, tako i slučajnih prolaznika koji su zastali da uživaju u prizoru, okupilo se na ulicama našeg grada, ponosno posmatrajući ovu paradu mladosti i uspeha.